Novak Đoković neće moći da učestvuje na Wimbledonu i Roland Garrosu ako nije vakcinisan, tvrdi novinar Forbesa Adam Zagorija, pozivajući se na izbore u organizaciji Grand Slamova. Podsetimo, čelnici Australijan Opena već su uveli pravilo da samo vakcinisani teniseri mogu da se takmiče, a sad će im tim putem, kako tvrdi novinar Forbesa, krenuti i organizatori parijskog i londonskog Grand Slema. Da li na taj način žele da pošalju Novaka u penziju zabranama učestvovanja kad već ne mogu na terenu? Prvo je pitanje za Bogdana Obradovića, teniskog trenera. Dobro jutro. Dobrodošli u jutarnji program. Šta vi mislite? Pa ja bih to novinaru odgovorio sa našom kratkom rečima, da ja mislim da oni to ne mogu da razumeju, a to je cvrc. A cvrc kod nas znači da to što oni sanjaju i misle i to što oni projektuju napred, da li će Novak da igra, neće da igra, da li je vakcinisan i vakcinisan, oni o tome ne znaju ništa. Prvo, Novak nije ništa dao po pitanju odgovora to da li je vakcinisan ili nije. Novak nikada nije izašao u javnost govoreći o tome da ne treba da se vakciniše. Nije uopšte protiv vakcine, bilo čega, nije protiv Svetske zdravstvene organizacije, nije ni protiv koga. Prema tome ne znam zbog čega mu oblače neko odelo nekoga ko ne želi da isprati pravila. On je čitav život. Zašto koriste pandemiju da bi pokušali da ga eliminišu jednostavno? Pa zato što oni ne mogu da priznaju dve stvari. Jedna je da je Novak najbolji tenisač svih vremena, a sa druge strane je da kad ste vi 7 godina prvi u tenisu, koji je najinternacionalniji sport, onda vi s time stičete i titulu da ste i najbolji sportista svih vremena. A to njih mnogo boli. Oni su jedva preživali to da je on najbolji teniser, a sad su shvatili da je tenis najnaporniji sport, najinternacionalniji u smislu da se igra na svim kontinentima. Vi kad ste fudbaler igrate Evropsku ligu, tu ste odigrate u 4 godine svetsko prvenstvo i to je sve. Teniser je na 4 kontinenta, 5 kontinenta, svake godine vrti se u krug, svi ga znaju i tako dalje. I užasno je naporno. Vi nemate time-out, nemate odmor, morate sve mečeve, svaki poj morate da istrčite svojim nogama. Nema niko da vas zameni, nemate igrača na terenu, vi ste sami tu. Tako da s te strane, to je apsolutno dokazano da to jeste najnaporniji sport, ne samo fizički, nego i mentalno. Drugo, morate da savladate sve te zone koje morate da prođete, vremenske i tako dalje. Znači, to je stravično naporno. Pa se s time u vezi postavlja samo jedno pitanje koje treba postaviti tim novinarima. Pa da je taj čovek koji je sve to prošao i 7 godina prvi, je recimo na sve to na što je bio otporan, otporan je jedan običan virus. Sigurno da jeste. Jer vama telo se toliko izvežba, vi ste toliko tih virusa razmenili po tim avionima, aerodromima, hotelima, dešavanjima, stadionima gde se vrti. Pa što vi ste nije sopirno gde ima 30.000 ljudi i unutar stadiona je 50 stepeni temperatura, da li se tu vrte neki virus? I da li ste vi na kraju krajeva onda otporni ako ste toliko izloženi tim virusima? Koliko je ljudi Novaka zagrelilo, koliko njih mu je dalo lopticu koju drže, pa je on potpiše, pa majicu, pa je u kontaktu sa njima, pa ga oni grle, ljube i tako dalje i tako dalje. I dalje je taj čovjek zaista otporan. Garantovano da jeste. Prema tome ne znam čemu uopšte ova priča i ova farsa koju oni rade i oni pokušavaju da Novaka učine nečin što nije. Njih to boli, je li on Srbin na prvom mestu, je li on iskreni vladar ove planete i on nije najbolji teniser svih vremena, on je najbolji sportista svih vremena, a to svetski mediji neće da priznaju, iako koliko je Novak, 4 puta je uzimao i čak i tu titulu najboljeg sportista sveta. Pa šta još oni to hoće? Oni žele da zadrže te njihove lažne šampione kao što je Rafa Nadal, kao što je Federer i tako dalje i da ih na neki način stave negdje tako što će na ovaj nasilni način pokušati da Novak zaustavi karijeru. Evo ja im kažem odmah, neće zaustaviti 100%, pa makar Novak treba dobije 111 vakcina, on neće zaustaviti svoju karijeru. Garantovano. I sami ste rekli da se Novak po pitanju vakcinacije nije izjašnjavao ni za ni protiv vakcine, niti je govorio o toj temi. Međutim, ako ne bude vakcinisan, postoji bojazan da neće moći da učestvuje ni na jednom od 4 velika svetska turnira. Takođe, u Sjedinjene Američke Države ne možete da uđete bez vakcine, pa se, da kažemo to na neki način, isključuje i US Open. Šta mislite da će Novak uraditi u ovoj situaciji? Pa prvo što je Novak treba da uradi je to da organizuje ovde da mi počistimo ovoj uranijum što su pobacili po nama i da im vratimo za Ameriku.
To je prva stvar koju treba da uradimo. Ovdje, ova vaša televizija, ovdje, koliko metara od nas je ovdje stručeno nekoliko kilograma uranijuma. To treba da im uradimo. Znači, mi treba da imamo odnos sa njima, da na njihova ta pitanja koje nama postavljamo, njima dajemo odgovore u tome čime su se oni bavili u zadnjim decenijama. Uništavanjem planete. Novak popravlja planetu koju su oni uništavali, popravlja svojom dobrotom, svojom lepotom, svojom gracijom, igrom, svime, zabavlja čitavu planetu, ljude čini srećnima, jer njima je muka da gledaju jednog Donalda Trumpa ili neke iskrivljene face na ovoj planeti, a oni vole da gledaju Novaka. Vi pitate svakog običnog građanina sveta, ja putujem svuda, sad sam evo koliko vremena proveo u Kini i tako dalje, pa oni tamo Novaka vole više nego njihovog predsjednika. Prema tome, o čemu mi pričamo? Pričamo o nekome koji je vladar planete. I mi sad trebamo da čak i dajemo komentare na njihova odvratna pitanja i jeftina pitanja, da li je Novak ovo, da li je Novak to, da li je Novak nešto. Ljudi, nemojte u poljima i poljima pšenice da tražite kukolj. Nema ga tamo. Novak je pšenica, on nije kukolj. Kukolj je Amerika. Njihov način razmišljenja, njihova posljednja tradicija u zadnjih, ajde kažemo, 200 godina je katastrofalna. Oni kad su imali na tom tlu Indijanca, onaj pravi narod, originalni koji tu žive, oni su čak i njih uništili. Kao što su ti Australijanci uništili Aboriđane. O čemu pričamo? Oni su uništili majku prirodu, a Novak je osnovni deo majke prirode. On je iz jedne prirodne selekcije izašao i pokazuje da je najbolji svih vremena. Gde je tu njihov problem? Kakav je tu njihov problem? Oni žele da odela njihovih Batmana, Supermana i ostalih nekih iskrivenih faca stave nekoga koji je iskreni Srbin i koji je jedan vitez koji je osvojio svet na svim turnirima koji su isti oni organizovali. Pa čemu je onda problem? Poen po poen, ono što se kaže zrno po zrno pogača, kamen po kamen palača. Znači, Novak je to sve gradio i postao najbolji svih vremena. Napravio zidine, ogromne, velike. Šta dalje oni hoće? Da skrenem pažnju na omiljeni Grand Slam Novaka Đokovića, to je Australian Open, od kog je i počela ta priča zapravo o vakcinaciji. On bi imao tu priliku da osvoji 21. trofej velike četvorke i tako nadmaši Nadala i Federera. I desetu titulu. E sad, s druge strane, pojavila se informacija da postoji varijanta da se turnir premesti u Sidni, gde ne postoji rampa za nevakcinisane. Imate li neke nove novine u vezi sa tom temom? Samo mi kažete jedno, a mi njima postavljamo pitanje, koliko su oni nenormalni? Kao u Melbourneu moraš da imaš tu rampu, a u Sidniju ne moraš. A šta, ne može i Sidne, a u Melbourne nema razmena stanovništva. Koliko ima dnevno letova Sidne i Melbourne? I koliko putnika ide Sidne i Melbourne? Koliko virusa se tu razmeni? Hiljade, hiljade, stotine hiljade. I sad kao nešto su oni sa time zaustavili. Pa to je samo dokaz toga koliko su oni pogubili. Pravila, pravila da bi me udavila ili kičmu savila i skroz zašošavila. Neka glupa pravila od crno me zavila. Rekao Bora Čorba, ali oni to nisu pravili na engleski. Šta je da im radim? Evo da skrenemo pažnju na Davis Cup. Reprezentacija Srbije je pobedila Kazahstan u četvrtfinalu. Plasirali smo se u polufinale. Igramo sa Hrvatskom. Kako su očekivanja? Pa ne igramo, pobeđujemo Hrvatsku. Pobeđujemo Hrvatsku. Tako je. Dobro. I sve čestitke momcima. Nastavili su tradiciju. Sve čestitke Viktoru. To je njegov prvenac. Ono što se kaže je s neba pa u rebra, on tras odmah polufinale svakom u čast i momci su se zaista sjajno nosili. U svakom slučaju, Novak je poneo najveći teret opet. Ono što je on inače radio u Davis Cupu, gde je donosio dva poena svoje reprezentacije sa svoje dva singla. Sad je to nije moguće izvesti tehnički, ali igra jedan single, pa igrao i dubl. Tako da je opet donao dva poena u singlu, pa poslije toga i u dublu i to je to. Jeste sad u ovom trenutku one man show, što znači i dalje Novak, aj sad neka kaže te ceo svet. Odakle mu snaga posle tri Grand Slema, posle olimpijskih igara ove godine i svega, čovjek igra i Davis Cup i dolazi do polufinala s tim da je u svakom meču igrao i single, igrao i dublu. On je neverovatan, ljudi. Ja ne znam zaista šta ovi slepci za ITF-a vide ili ne vide, šta oni kao organizacija trebaju da učini da naprave sa Australijom Openom i sa svim Grand Slamovima da Novaka tretiraju kao kralja. Ja vas sad samo pitam, u svom kraljevstvu, a Novak je kralj planete i sporta, čitave planete, da li treba neko nešto da ga pita? Da li treba se postavi neko pitanje da li je on prenosio virusa ili nije?
Pa to je zaista tolika glupost da ja stvarno ne znam šta je tim ljudima. Oni trebaju da dobiju Nobelovu nagradu za glupost, ovo što su radili sa Novakovim, ovo što čine svi ti novinari. Nobelova nagrada za glupost. Ako to može, ja bih predložio ovom bordu Nobelove nagrade da uvedu novu titulu, a to je Nobelova nagrada za glupost. Da skrenemo pažnju i u budućnost, ono što je sasvim izvesno jeste da će jednog dana doći do smene generacija na terenu. Koga vi vidite na vrhu ATP liste, kako u svetu? Pa smena generacija je već usledila. Generacija se promenila, a nije se promenio broj 1. A to je Novak. Tako da generacije se menjaju, ali Novak ostaje tu do trenutka dokle god on bude hteo da ostane. Novak će se povući iz tenisa sa pozicije broj 1, jer će on sve vreme biti broj 1. Ja ne vidim ko tu može da ga skine. Ovo nova generacija, počeši od Medvedeva i Zvereva i Dominika Tima, pa i ovih mlađih, ovog Alcaraza koji se pojavio, Španca ili Sinera ili svih ostalih, a ne vidim još taj... Šta sa našim teniserima? Pa dobro, naši teniseri su tu. Mislim, ono, a kad se priča o našim teniserima, meni je pomalo to čak i smešno, to pitanje, zato što mi imamo 5 Srba u prvih 50 na svetu. Pa kad mi neko postavi pitanje što je s našim teniserima, ja trebam da postavim isto pitanje što je sa našim ostalim sportovima, gde smo, što se dešava. Ljudi, 5 Srba u prvih 50. A to je takav uspeh da bi trebalo non-stop samo o tenisu se priča. Pa ja čestitam fudbalerima, kvalifikovali su se za svetsko prvenstvo. A ima ovih naših petorica momaka koji su na svetskom prvenstvu non-stop. Svetsko prvenstvo znači da igrate Grand Slamove, najbolje turnire. Ova petorica igraju te najbolje turnire već zadnjih koliko godina. Prema tome trebaju samo ostali da nas kopiraju. To bi poželeo naravno i košarkašima, i odbojkašima, i vaterpolistima i svima da nastave sa tom tradicijom, da pokažemo da Srbi jesu nebeski narod i da smo najbolji u svim sportovima. Gospodine Obradoviću, mnogo vam hvala na razgovoru. Hvala vam. Sa nama ovog jutra bio je Bogdan Obradović, teniski trener.